Obećao sam vam u prošloj epizodi, ako stignemo do 15 lajkova, idemo u pravo hvatanje duhova sa pravom opremom, što smo naravno i uradili. Za ovako nešto sam morao pozvati Jasu i pitao ga za savjet za neka stvarno ukleta mesta. On je u jednom od svojih epizoda išao u kao neki najukletiji deo grada, pa sam odlučio da zajedno sa njim odem i to istražim. Bacite like i roknite to zvonce da znate kada izlazi sljedeći video. Ajmo u klip! Na internetu smo pronašli najukletije delove Srbije. Ono što smo pronašli je bila ulica Senki. Stanovnici ovog grada su tvrdili da se čuju neki neobični šumovi iza vrata, a da iza nema nikoga. Mnogi su prijavljivali nestanak stvari iz domova dok su se drugi žalili da vide neke senke. Tako da smo odlučili da zajedno Arsa i ja istražimo šta se zapravo ovdje desilo. I kao što vidite, uspeli smo da pronađemo to mjesto, izgleda malo ono drugačije nego kao što je na vestima i svim tim portalima, zato što ono prošlo je dosta vremena od tada. Ono što je naravno drugačije u jezivim pustolovinama sezoni 2 jeste da smo nabavili pravu opremu za pravo istraživanje prisutnosti duhova. Ovo se zove MF. Danas ćemo koristiti jedan od najmoćnijih alata u potrazi za paranormalni MF metar. MF metar detektuje elektromagnetna polja koja nas okružuju, a vjerujemo da duhovi mogu da ih poremete svojim prisustvom. Kada naš uređaj poče da pokazuje promjene, znamo da nismo sami. I imamo i ove kuglice koje reaguju na dodir duhova i posvetle ukoliko ih neko pipne. Vidjet ćete to kasnije. Ovo su specijalne kuglice koje zasijaju kada ih nešto nevidljivo dodine. Naravno, ne bile jezive postolovine da odemo i sada da to istražimo sve, tako da ćemo sačekati u noć, ali smo morali naravno da pronađemo ovu lokaciju, pošto je ono baš teško ono pronaći. I kao što vidite, oboje nosimo prpa majice, tako da prpa majice su u prodaji, stigle su manji brojevi, obavezno i naručite na x.donja.meru. Tako da idemo gajbi da sačekamo noć i da istražimo da li ove stvarčice zapravo funkcionišu. Ali najmračnija tajna kuće bila je povezana sa jednim čovjekom koji je tu živo decenijama nazad. Taj čovjek izgubio je razum. Priča se da je u besu ubio jednog od svojih rođaka, ali niko nije siguran ko je bio žrtva. A kuća je od tada bila prokleta prema pričama meštana. Držite se čvrsto jer nećete vjerovati šta smo zabeležili u ovom mračnom i jezivom istraživanju. I evo nas ljudi, upravo smo stigli, noć je pala, tu smo kod ove uklete stvari, šta li je već, ne znam da li je fabrika, da li je... Ovo je kao neka kuća. Pa dobro, ovo jeste kuća, ali nazad je kao neka fabrika, nešto. Imamo ovdje MF, kao što vidite, ono zelenje, to znači da nema nikakvog prisustva trenutno nekih duhova ili nekih sila ili nekih nemam pojma čega, ali ono što ćemo da vidimo jeste da li će ovo da se pomeri na crveno kada uđemo u ovu kuću. E, naravno moramo da introducujemo naše kamermana, dođi vamo. Tu mene je kamera, znači ima nas troje ljudi, tako da ima nas troje. Morali smo da kažemo, razumete, ono glupo je sad da ja snimam sebe, parsuju to sve. Imamo trećeg lika koji će da nas snima jer... Liko radno udri. Brate, ovo se pomera, bre. Uglavnom se pomera kada smo blizu izvora te energije. Naprimer, a šta on zapravo hvata? Elektromagnetne frekvencije, jel? Da, on hvata... Zato se zove MF. Da, electromagnetic field. Electromagnetic field, tako da... Polje. Krećemo, uzimamo kameru i idemo. I šta ti hoćeš da kažeš da bi prošlo... Ja mislim, tek smo... Izašu slepe mišku. Kjerovo ima, brate, ovdje se sve čuje, brate, nešto, Bože me sad čuje. Idemo sada iza, pošto smo vidjeli da postoji nešto iza, neki prolaz, možda postoji način da uspemo da uđemo unutra kroz taj prolaz, pa ćemo da vidimo, idemo. Hajde. Šta je ovo? Leti. A? Što ovo leti, brate? Brate, pazi gdje staješ, brate, nemoj da upadaš u neku kameru. Ovdje je bio neki WC, sad pitanje je da li, možda možemo da uđemo s ove strane, a? Ovdje? Da. Ajde. Čekaj da vidim. Oći ću ja. Ajde, idem na stom, pa ne mogu te samoknuti, daj vam. Ajde. Ajmo, respekt. Ja. Pazi, brate. Pazi, ovdje ti je kao neki stepen. Dobro si mi rekao. Brate, šta je ovo? Ovo je prazno. Au, brate. Što je ovako mala soba i ništa se... Je li ono krz gore? Ju, vidi ovo. Gledaj zid gore kako je. Pa vidim, brate. Oh, vidi vrabac. Vidi ga, brate. Vrabac. Ej. A zašto neće da se pomera, brate? Da li on vredi? Okej, ajde idemo da... Ej. Mali. Nemoj ga dirati. Mali. Neću ga dirati, vidiš. Možda će nam on pokazati put. Ej, pa da, on će nam pokazati put. A jeste, gdje će nam pokazati put kroz zid? Jeste, neka pusti ga, ajde. Ovdje zapravo nije ulaz kao što vidite, ali je bukvalno baš jezivo jer se vidi da ovo, da li je ovo gorelo ili je... Pa jeste, ovo je gorelo. Da, ne, ovo je kreće samo, vidiš? Misliš? Samo što je bilo crno, da, samo što ono propalo. Bukvalno moram da razim neki drugi put, ajde. Ovdje je zaključeno, moramo tuda. Brate, zašto ima ovoliko? Čekaj, jerove, ko da neko... Zašto ima ovoliko? Pa! Šta je? Upao sam u ruku, brate. Ovako gledaj gdje ideš, čovječ.
Nema ovde ništa. Samo, brate, su kenjali ovde, bože mi sad. Pazi glavu. Gde nam je kamen? Alo, znaš da je neko sad samo svetlio sa ovom lampicom? Lamp? Majke, bo. Gde? Te bre, ne osjeća što? Što što ti? Još se kod fanta čuje. A gde? Ovdje. Tu, tamo, kod onih kola, neko je tu prolazio. Kod kola, no? Tamo se čuje neki kerovi, brate, kod da neko bije kerovi. Tamo nešto cvili konstantno tamo. Idemo sad iza. Samo na rupu ovdje, ja sam sad za malo polomio nogu. Majke ne zemljava. Pogledaj ovo. Gledaj ti ovaj prostor. Evo, kao što vidite ovdje sada, ljudi smo. Ne. Ne, drži. Ne. A? Brate. Moramo ići tamo. Neću da ti tamo. Stvarno se čulo nešto. Znam. A se stvarno čulo nešto, brate. Znam, brate, ali ajde da vidimo šta je. Ne, brate, neće biti zanimljivo da odem. Brate, ja ne idem tamo ako nešto ima. Idemo. A brate, ne, ja okej, ljudi, ja, ajde. Čulo si nešto stvarno. Ovo je dvorište, bukvalno kaže. Ovo je sve zaraslo. Znate vi, ovo je baš stvarno ogromno. A dobro, neko vodi brigu o ovome, kao što vidiš, ovdje su granje i sve to. Pa to je bilo šta je više s ovim kerom, jesu što neće, stvarno nemam uopšte blizu ni jedna kuća oko nas. Nema jedino ništa, ovo je baš sve napušteno. Jedino što je blizu je fabrika, ali ona je do tamo ima puta. Pa dobro, to moramo ići ovuda, ovuda tamo, kroz ono. Ovo je sve, brate, onako, mi Danju nismo htjeli bukvalno da uđemo, da vidimo šta se nalazi ovdje, jer ono kao hoćemo stvarno da dođemo i da istražimo uveče, da ne bude da smo bili ovdje preko dana. Ali ovo noću izgleda tako jezivo, jer kada upereš ovako svetlom u ovo, tačno tamo vidiš kako se zove svetlo, vidiš? Kao da nekog imam. Brate, neko je lupio, majke mi moje mile. Jeste, znam, pa ja čujem. Brate. Srce mi je preskočilo. To je najgore što ja čujem, brate. Okej, okay, idemo. Ovdje postoji jako elektromagnetno polje. Telefon mi se lepi, gdje? Kad uđemo unutra. Uključit ćemo MF. Ne znam ovo. Gdje, ne znam ovo, gdje, majte. Ovo je gdje, gdje, šta je ovo? Sve ti niš, brate. Sam se, be... Kako sam pretrnuo, brate, gdje mi ovo? Aaaa, pretrnuo sam, Buriz, izletao mi je u facu, bre! Tačno sam ostio... Izletao mi je u facu, brate! Tačno sam ostio kako mi je ovaj... Tebra, izletao mi je direkt u facu, brate! No, ovo mi se nikad nije desilo. Nema da još jedan doma? A nemoj, bre, nemoj, molim te, brate. To je vrabac, neki. Brate... Je... Brate, drži! Nemoj! Evo, da znam! Nemoj, brate! Pogledaj, da te oni... Nikola, jel ti to radiš? Brate, šta radim, čovječe, vidiš da je puno sve vrabaca. Sve da... Kakvih vrabaca, druže, to bio vrabac ili slepi miš? Brate, bukvalno stoji vrabac, dođi vamo, gledo. Uđeš ovde? Nemoj. Dođi vamo. Uđeš ovde i stoji vrabac ovako ovde. Znači, evo, ovde, brate. Brate, leti meni direkt u glavu svaki put kada uđemo. Brate, gledaj ovo. Svaki put kada uđemo, leti meni direkt u glavu. Da li je slepi miš, šta god daje. I u koliko je ovde? Ovo. Nemoj kazati to, pazi. Ovdje ovo. Te bro, ovdje niko nije bio godinama. Još da, nam se, da mi se sruši ona glava. Aj, izlazi odavde, beži bre. Brate, znaš da je 5 puta mi izletao u glavu, majke moje mile, brate. Srce mi je stalo. Šta je ovo, ne razumijem, kakvi su ovo? Šta je to bilo? Brate. Šta je to bilo, brate? A? Šta je puklo to? Brate, nemam me s**avati, molim te, znači ako si... Iz nesmrda te, brate, šta je puklo, brate, znaš da je kuće nešto? Brate, nemoj me, nemoj, stvarno me nemoj, stvarno me nemoj s**avati. Zašto, mislim da me ti isprdaš? Ne, majke mi moje mile, brate. Ne, ja mislim... Ne za**avati se, majke mi moje mile, znači ljudi, stvarno ovo nije smešno, brate. Nije, brate, video, daj da vidim. Nije smešno, nije smešno. Daj da vidim video. Brate, tamo se čulo, da. Bukvalno ljudi, onako vrapci neki izlaze sa svih strana, brate, nije da li smo vrabac, mi... Nije vrabac, ovo je bio slepi miš. Ne znam šta je možda bio, da ne bio slepi miš i sve to, ali ja mislim da mnogo tripujemo ovdje zato što smo ono predstavljeni, jer smo na nekoj novoj lokaciji koji bukvalno ne znamo ni gdje se nalazi, ni šta je ono tu sve, tako da onako gledamo i istražujemo, ali uopšte ono nije naivno, brate. Što radiš? Ne, na prozor, ne. Ali mi još? I ovdje, ako upadneš, što je, Didi? Tebra, priđi. Brate, zašto?
Znači, to, jesi ti sad bio unutra, ne? A šta me pitaš da sam bio unutra, pa smo tu svo vreme, brate mili, zajedno. Šta pričaš? Šta brate, sam teleportovao, brate mili? To je vetar ili nešto, brate? Brate, ka... Okej, ljudi, mislim da je ovde vreme dobre, ja da izvedimo jednu vrati. Kao što vidite, ali nema šanse, ne duva vetar ovde ovdje. Tek. Ja nemoj to da radiš. Brate, ovo je neku dirao. Jesi spreman? Skoči ga. Da vidimo da li ima prisutstvo duhova. No, skočio je jedan. Evo, kao što vidite, i dalje je zeleno. Ali, ali... Čekaj, ajde se približimo ovom. Se približimo ovom. Šta je ovo, ukrata sijelica, brate, nema ništa da... Nema ništa da ljudi pokazuju da... Dobre. Znači, ono zeleno je najverovatnije ovo bio vetar ili tako nešto. Bila je naravno sto jednom. Nije. Nije, nije, nije. Da sto... Okej. Okay. Brate, ja nisam mislio da je to stvarno, brate, da će da radi. Brate, evo, niko nije blizu. A dobro, pomeri se samo do nadam. Šta to može sam... da znači? Evo, ovo ti je sad 1,5, 2,5, dobro, elektromagnetna polja... Elektromagnetna polja mogu da idu, razumeš, tako da variraju. Ali, kao što vidiš, kad ovo baš bude crven, to je 20+. E, to je onda krik. Tako da, ovde, kao što vidimo... Brate, ovo je neko dira, brate, ne čuješ? Ovo je neko dira, pogledaj kako se smiraju. Brate, ali mi je ovdje... Šta je ovdje? I dalje se čuju psi, ali ovdje je nešto, ovdje je otvoren prolaz neki. Moguće da je neko tu bio. Brate, ja, a sam pazi, ja, molim te da paziš ovdje. I dalje je zeleno, tako da u ovoj prostoriji nema prisutnog duhova, ali neko je dira ovdje. Ne znam, brate, meni je ono je izgledalo naravno da su ovo... Ja mislim da ljudi nismo sami ovdje. Ovdje ne možemo, ovdje moramo da idemo uz ovaj. Znači, meni srce kuca kao da... Pazi, ovdje je možda neka rupa pa se zablokira. Ne možeš? Ovdje neko živa. Ko je živio ovdje? Ovdje neko što konstruira. Zašto bi bilo ovako građena kuća? Da iza ima garažu, a da ovdje ima kuću. Samo ne ovaj... Ovdje je ovo bilo automehaničarska radnja, brate. Čim je ono dobro tako? Onda je logično da je ispred bila kuća nečija. Zašto bi se... Ajmo onda u kuću, tu da moramo provaliti unutra. Ali moramo ovuda da idemo, ne možemo okolo, brate, zato. Na, s prednje strane je sve zatvoreno. Ako mi još jednom izleti neki slepi miš u glavu, ja odlazim na drugu. Zamisli da radi. Brate, nešto me jede, šta je ovo? Šta ti je gotovo? Brate, nešto me bode sve vreme, kao da me nešto napada, brate. Arso, pocrveno je. Brate, ja ne znam, ja... Tu je negde pocrveno. Ja se inače stvarno retko plašim, brate, stvari. Al, ovaj put kao da me nešto... Pa te možda... Kao da me dira nešto. Dobro. Aj, bež, aj, idemo, aj... Šta je ovo bilo? Si vidio? Ne, brate. Vrati video. Upa. Vidi. Brate, bilo se? Brate, mene sve vreme kao da nešto dira, kao da nešto... Kako hladan zvoj, druže, mene sve vreme nešto bode, brate, po rukama i nogama, šta ti je? Komarci, brate, šta je? Pa nisu komarci, brate, kao da me nešto grebe, majke mi moje mile, brate. Brate, pa gledaj ovo... Znaš koliko me sve nešto... Pa gledaj čičaka, koliko smo se nadali na ovo. Ma kakav čičak, bre? A brate, ti izmišljaš, brate, bukvalno. Ne izmišljam, majke mi moje mile, brate. Aj, proveri mi leđa. Osjećam kao da su... Brate, nemoj me, molim te, nemoj gasi ovo. Vama je totalno drugačije jer stvarno ne osjećate kao da vas nešto dira. Majke mi moje mile me nešto dira, brate. Ne dira mi ništa, bežno, majke mi moje mile me sve vreme nešto dira, brate, stvarno. Nemoj da tripsu. Stvarno ne bi otim, majke mi moje mile, brate, sve vreme. Ne pikujem, stvarno, burazne, sve vreme nešto dira. Nemoj se djeneš, bila. Što djeneš ovdje, sve diče na čeče napad. Dobro. Nebran, sve vreme se osjeća kao da mi je nešto dodira i kao da me nešto dira, brate, pogledaj. Ima nešto? Ma nema, šta je to? Šta je to? Slikaj mi! Slikaj mi, ne s**am se, slikaj mi, brate! Daj. Slikaj! Brate, jesi ti češao? Pa kako da se češam tu? Sene peče, pogledaj. Brate, ne mogu za**am. Brate, češa se se 100%, brate. Dobra, ne mogu ja da dohvatim... Nemoj fejkovati, brate! Kako da dohvatim dotle, brate, šta je ovo? Nemoj fejkovati. Dobra, ja ne želim ovde više da bude majke mi moje mile. Ne mogu više, brate, ja stvarno... Brate, nek fejkuje. Šta se radio? Ne znam, ja nisam ovo uradio, brate. Svaki put kad je to bilo crveno, sam osjećao kao da me nešto dira. Ali, brate, ne pokazuje ništa, evo ti, pogledaj.
Zeleno je neka malo dođe, to je normalno, zato što imamo svi telefone. Molim te, pipni mi srce, brate, stvarno me nemoj trikovati. Brate, ovo me tako jezivo, brate, ovo me ali, baš nenormalno, brate. Ja osjećam svo vreme jeze, iako nas ovaj emos ne pokazuje, razumete. Dobro, on sad kad se upali tako, on počne malo da dođe sebi, ali... Nalazimo se u sred ovog dvorišta, nemam pojma ni šta je. Sve oko nas je tako ono napušteno i zapušteno. Bukvalno se osjećam, brate, stvarno kao da nema neku pristup. Pogotovo ovo što pokazuje, ovo arsa što ima na lezima, to je vrlovatno sam negdje ogrebo. Ma da izgleda stvarno kao da je, kao da je neko ovako... Nisam se ja, kunim se, stvarno nisam, brate, ja. Sad je prestala kad smo bili unutra meni. Nemoj. Možeš ti rukom, ne? Ne možeš. Nema šanse, kako? Kako ja da sebe izgrebim? Brate, a koja je to grana za tačno četiri prsta? Bro? Ne, brate, ja mislim da je ovo nešto se... Brate, nema. To je ono 100% ranije napravljeno. Nisam stvarno, nema. Nema, ajde, bež, ajde, bež. Možda mislite da fejkujem ili šta već. Ljudi, sve vreme osjećam kao da me nešto dira. Vreme je da nađemo put unutra. Vidio ovo pauku, evo. Joj, brate, tako je pauku pitanje, brate. Sad ulazimo zapravo u te prostorije gdje je on zapravo boravio, to jest u njegovu kuću, i da vidimo sa MFL-om i da postavimo kuglice na odgovarajuća mesta i da vidimo da li su priče tačne ili su lažne. Ajmo da istražimo ovu kuću. Sada je neko zabranio ulaz ovdje. Raspitali smo se malo, kažu da ovdje niko nije kročio desetina godina. Sve je nekako, ne znam. Ovdje je sve zagrađeno. Ja mislim da ovo možemo lagano. Kakve su ovo prostorije? Kao što vidite u ovim prostorijama je ono... Velike su, ali nema ništa. Znači, bukvalno ono što je kutije. Ima nešto ima? Kako su ovo je ovo? Pusti da vidim, brate, neću da vidim rukama. I sad ću prdio ruke, gledaj što te ruke vidiš. Okej. Da vidimo šta se da... Gdje je MFL? Šta je? Čuči da. Mnogo je aktivniji. Okej, ovdje već... Moram da snijem, ali... Ajde, okej. Ovdje već osjećamo bukvalno, izgleda MFL. Gledaj ovo, bre, crveno je, brate, beži. Brate... Ovdje se nalazi, ovaj univan prostor. Okej, okay, daj loptice. Znači, sada ćemo da postavimo loptice, zato što izgleda ovdje, pogledajte koliko ovdje svijetli. Sve vreme je naranđast i odjedan postane crven. Da. Izvidiš? Sve vreme je naranđast. Ovdje hoćemo, znači, ovo je ta prostorija gdje ćemo saznamo. Ajde da vidim dalje ovo. Sve u ovom džavu. Ajde, uđi unutra. Kako si ti prošao kroz ovu paučinu ogromnu? Ništa, vreme je da postavimo loptice. U ovoj prostoriji... Mnogo manje aktivan. Da. 1, 1,5 do 2,5 neka STP, to je okej. Okay. Kad pređemo u drugu prostoriju... Evo, pogledajte kako je zateperio. Vidi. Čim uđemo u sobu. Vidi. Čim uđemo u sobu. Okej, okay, postavit ćemo ovdje jednu lopticu. Ajde. Pogledaj petice sve vreme. Evo ljudi, pogledajte ovo. Petice sve vreme. Pogledajte ovo. Zašto ovoliko treperi? Ljudi, pogledajte koja je prisutnost duha u ovoj prostoriji, pogledajte vi koliko ovo treperi, koliko ovo zapravo poludilo. Sad ćemo da postavimo sve ove loptice da vidimo i pronađemo odgovore i da vidimo da li će nam duh zapravo odgovoriti zašto je on ovdje. Postavit ćemo loptice na tri ćoška ove sobe i to će nam biti način komunikacije sa duhom. Uključit ćemo jednu lopticu i staviti ovdje. Jednu ćemo da stavimo u sredinu. Jednu ćemo da stavimo desno. Kad loptice prestanu da trepere, moment kada nešto pipne lopticu, ona će da zaseče. Sad je vrijeme da razgovaramo sa duhom. Stavit ćemo MF u sredinu i kad je najmirniji MF... Samo sekund da pipnem lopticu, da vidim da li radi. Da, radi. Kao što vidite, na dodir loptice svetle. Vreme da postavimo pitanje. Ok, ljudi, kao što vidite, MF dole je onako, za sad je zelen. Kada ga dignemo, onda, kao što vidite, gledajte. Znači, prisutnost ovdje je velika. Sada ćemo da pitamo ove kuglice i da vidimo da li će nam zapravo uopšte odgovoriti. Leva će da bude za da, desna će da bude za ne,
a ova nazad će biti za možda. Tako da idemo sa prvim pitanjem. Prvo pitanje ćemo da otvorimo. Ovo je baš malo jezivo i baš se onako osjećam. Ne baš iskreno komfortno ovako, ali ću da postavim to pitanje koje moram. Da li je neko prisutan ovdje? Da nije nas troje? Pa, ovo baš ne radi. Pazimo se! Ja sam mislila nešto... Ote, vidiš ti ovo? Ja nisam znao da će onda radi, brat. Okej. Alo, ulici se pot... Brate! Oj, doj, brate, moguće ovo da je ovo ovako jako, brate, sila. Gde je to? Priđi u ulici. Priđi u ulici. Brate! Prelazimo na drugo pitanje. Ako si izvršio samoubistvo, odgovori sa levom kuglicom. Ako si umro prirodnom smrću, odgovori sa desnom kuglicom. Dobro je, samo sam se tripao. Brate, ovo je slučajno zasvetilo sigurno. Okej, brate, ljudi, ovo je bukvalno zasvetilo, možda jedna... Jer možete da verujete ovo šta se upravo ovdje dešava, brat, ja bukvalo ne mogu da verujem. Ove kuglice stvarno ovako funkcionišu. Ali ja mislim da je to na... Nije. Ajde, ljudi, kakav početak je svi pusto lovina. Prvi put da dobijemo odgovor od duha. What the fuck? Brat, ja ne verujem, zove kuglice stvarno. Ne verujem, nije ako kuglicu, da si pogledajte to da... Baš mora da se... A vidiš ti koliko nju mora ti da udariš da bi se ona, brate, počela? Ne, ali ona reaguje. Ona reaguje na talas. Talas. Unutrašnji tok, na frekvenciju. Pogledajte vi koliko je ovo zapravo prisutnost ovdje, evo. Pogledajte vi, ovo vrvi, brate, ovdje. Okej, ajde pređemo na treće pitanje. Ja popo neću više da se zadržavam. Znaš šta bi bilo dobro da pitaš, da? Da li me on napao? Da li je on ošao? Ogrebao. Da. Ogrebao, ajde, može. Okej, idemo sa sljedećim pitanjem. Hoćemo da te pitamo treće pitanje. Da li si ti ogrebao Arsu? Ovo je da. Brate. Nema mi, ja stvarno, brate, sija. Stvarno sija, gledaj. Brate, me nije, stvarno... Nije, ne, gledaj, dobro je, nije on. Pa čovječo, s kim razgovaramo, šta nije on, brate? Da ili ne, brate? On nam odgovara na pitanje zašto ovo ne radi, brate, mi. Zašto ovo neće za možda, brate, ne razumem. Kako ova radi samo, zašto, kako se ovo... Ajde, završavamo s ovim, šta vas je da ga pitao, brate? Da li nam želi nešto da, loše? Da li želi da nas povredi? Jes to da ga pitam? Da. Ajde, dobro. Znači, prelazimo znači, na zadnje četvrto pitanje. Pošto te ogrebao... Bojim se da ga pitam. Nije me ogrebao. Ovo je ne. Pa nego šta je onda? Ne znam šta je. Znači, postoji više duhova. Hoću to da pitam sljedeće. Da li vas postoji ovdje više? Okej, okay. Četvrto pitanje. Da li si prisutan ovdje samo ti ili postoji još neko? Arsu. Brate, dosta mi je ono, najte mi, brate. Brate, ima ih više. Pa brate, nemoguće ovo, znaš da je nemoguće ovo, brate? Okej, ajde, sad. Okej, peto pitanje. Au, brate, ovo je... Ja sam gola voda, ja sam smrdio kao mačak. Da, ne. Ako ovo odgovori sad, da, kupimo ovo sve bežno. Misliš? Ne, nego ćemo ostati ovdje da me zakolje čoveče. Duh iz... Odakle, već šta li je radio, poklo je sve žive, brate. Brate, čuo sam neko lupanje gore, možda tri pojel, okej. Okay. Slušaj, vidi ovo kako, ovo divlja. Da li želiš da nas povrediš?
brate. Brate! Bane, beži! Bane! Brate, ovdje nema prolaz. Gle ovo! Fu, brate. Šta? Fu, reći. Molim, da vidim. Jesi, Bane! Mene ostavljaš posljednje gdje izlazim. Ne vidimo odavde. Ajde, bježmo. I evo nas ljudi nazad, bukvalno nismo mogli da završimo video kako valja, onako da se pozdravimo sve to od straha, bukvalno samo smo uzeli pobegli, ja sam pokupio one sve stvari i bukvalno samo gdje izleteli. Čekaj, gdje je onaj telefon što si našao? I da, evo ti. A mislim, nemaš ništa s ovim, ja ne znam što sam... Više, ne možeš. A šta sam ga ni uzao? Gledajte telefon, nema baterije. Nema ni baterije, brate, baci to, brate. Što? A, možda ima nešto. Sigurno ima svoju neku memorijsku karticu, možda se izvuče nešto. Jeste, šta ćeš izvući, brate? Da nije možda od tog duha, brate, što nam odgovara. Imaš kabel ošto za to, kako je to telefon? Ček da vidim, mislim ono vidite telefon. iPhone-jara. iPhone. Ljudi, ja bukvalo ne mogu da verujem šta se onako sve izdešavalo. Kako nam je taj duh ili šta je već odgovarao na pitanja sa da i ne, bukvalo sve to neko nelogično izgleda. Ti imaš kablove za to, imaš sve šta? Ovo je kabel, ovaj za Android, ja mislim da će moći to da uđe, a? Ja znam čovječe. Ajde, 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 ajde. Da je projektujem, a? Da, ubaci ga slobodno. Ljudi, aj pogledajte vi šta mi radimo zbog vas, bukvalno rizikujemo živote, brate, konektovat ćemo sad ovaj telefon. Ja se nadam da nije neka virusčina, inače ti ode cijela oprema. Ma neće, mislim, ne znam, imam antivirus, možda nije. A ne može, ovo sigurno ne radi. Se upalio? Čekaj. Učitao ga, učitao ga, učitao ga, učitao ga. Gle ovo, očitao me, čekaj. Ođe, brate, šta misliš šta se nalazi u njemu? HTC Vios 5S. Okej, to je HTC, jel? Gdje jeste HTC? Ajde taj otvora da vidimo šta se nalazi u njemu. Ovako ga. Brate, čekaj. Okej, ljudi. Da se nalazi, da li ima uopšte nešto? Molim? Brate, pa to je ta... 2014, jel može to godina? Brate, jel to ono, jel to ono kako se zove? Brate, šta je? Gledaj ovo. What the fuck? Čekaj! Čekaj! Brate, je li to ono tamo gdje si snimao, brate? Je li to fabrika? Fabrika se nalazi bukvalno na manje od kilometar se nalazi od ovog mjesta gdje smo bili. Pa iza onoga, jel? Bukvalno je blizu jako fabrika. Brate, jel misliš da je to ono? Hoćeš da idemo u fabriku? Čekaj. Ja mislim da tripam. Ajde provjerimo da li je to fabrika. Evo ljudi, gledamo Ars video 24 sata o napuštenom bunkeru. Jel? Molim! Fabrike, ovaj izgleda unutra u fabrici. Su stare, neke posebe, da su stare slike. 2015, koje je već? 14. Ovo brate. Piše 2014, 2015, 2016. Brate, moguće se ovo dešava. Alo, aj znaš šta je još gore? Što su svi pisali da su videli nešto da me je pratilo sve vreme dok sam bio u fabrici. Brate, misliš da te on prati? Idemo odmah da proverim. Koliko je sati? Brate, sad, kako nije sad, evo koliko je sad? Pola jedan je. Pola jedan, brate, mi. Brate, hoćemo da idemo. Idemo tamo. Pa ajde, ajde, nema šta. Ajde. Ovdje smo se Arsa i ja uputili u fabriku kako bi otkrili ko se krije iza ovoga. Drugi deo izlazi na njegovom profilu za 24 sata. What? Ja ne trikujem, šta? Što? Vidimo se.